Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije i mislim da je centralna tema najzanimljivija, to je sport. Jednostavno, nemamo više podela, da li više navijaju za našu slobodu devojke ili muškarci. Ujedinili smo se tu, tako da nema podela muško-ženska. Muške i ženske sportove, moji večerašnji gosti su Petar Jovanović, fudbaler, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I Filip Arsenijević, pomoćni trener, dobroveče i vama. Dobroveče. Ja se nadam negde na početku, onako vidim neku bolju energiju nego prethodni period i kreću i nove pobede, iskreno se nadam i nove uspesi. Negde jeste li spremni za nastavak sezone i kakve su vaše ambicije, kao i ambicije svih nas u gradu. Vi ste negde pravi gradski klub za koji mi navijamo, pa evo, ne znam kome bih prvo dao reč. Filipe, hoćete vi? Pa dobro, evo sad već polako, kažem, bliže se kraj pripremno period. Ušli smo u tu neku poslednju šestu nedelju. Sada u nedelju nas čeka taj prvi prvenstveni meč za koji smo toliko radili. Mislim da su pripreme prošle u najboljem mogućem redu. Dobili smo jedno desetak novih lica u ekipi, tako da su oni došli sa nekom novom pozitivnom energijom. Ono što je najbitnije je da su dobro prihvaćeni, vidim da su oni prihvatili kvalitetan i dobar rad, tako da, kažem, pozitivno ulazimo u ovaj sam početak prvenstva. U nedelji ćemo vidjeti kakva je prava situacija. To je ujedno i poziv, jel tako, svim našim sugrađanima i onima iz Zlatiborskog, celog Zlatiborskog okruga, da dođu da vas bodre u nedelju. I to je, evo, negde ujedno i razlog zašto se večeras sviđamo. Ostalo je 4 dana svega do utakmice. Evo, recimo, kako je bilo na pripremama? Klima je jako lepo, u Bečićima bili ste dole, jel tako? Negde ste puni snage, energije, lana. Pa da, imali smo fantastične uslove da se pripremimo za nastavak sezone koje nas baš čeka, ozbiljan posao. Mi nismo baš odradili prvu polusezonu kako je trebalo, ali to treba što pre da se zaboravi i da idemo u nove pobede i da izvučemo samo pouke iz prve dele sezone šta nije bilo dobro. Što se tiče ekipe, imali smo lepe uslove, imali smo par utakmica, sve je bilo kako je planirano. Mislim da će ekipa izvući svoj maksimum i da ćemo uspeti da odradimo cilj koji imamo zacrtan, to je opstanak u saveznom rangu. Pojačanja, kao što kaže šef, došlo je dosta dobrih igrača. Tako da očekujemo u nedelju da se predstave u najboljem svjetlu i da nam pomognu ono što nam je i trebalo za prvi deo sezone. Da, to je ujedno i lepa poruka, evo, vašim saigračima, svim ostalim futbolerima, negde kada nije bilo perfektno sve kako je trebalo i kako se očekivalo, ali to nije razlog da se odustaje, je li tako? Tako je, znači mi ne odustajemo, samo možemo da ovaj prvi deo sezone što pre zaboravimo i već i ne mislimo o tome. Znači, mi smo već se opredelili i jasan cilj imamo da izvučemo sve što se može izvući iz ove druge sezone i to je da ostanemo u ligi, tako da ispravimo greške, naravno, gde smo grešili. Ono što je najbitnije jeste uočiti greške, je li tako? Ono, priznati to jeste ta greška na kojoj treba raditi, koju treba ispravljati i samo tako, onako iskreno od srca, je li tako, da zaborav je naravno nikada se ne treba vraćati u tu nazadnost ili prošlost i to je negde najbitnije, ono da ste uočili gde ste grešili i da se radi zapravo na rešenju tog problema. Pa dobro, zato je, kažem, i postoji ovi prelazni rokovi gde smo na kraju polusezone normalno sa čelnicima kluba i stručnim štabom razgovarali koja su najbolje rešenja, koga treba pustiti, koga treba dovesti. Mislim da smo generalno odradili dobar prelazni rok. Imali smo, kažem, i na priprema ovih 5 kontrolnih mečeva gde smo imali priliku da vidimo i te nove igrače, kako će se uklopiti, kako će ekipa generalno izgledati. Mislim da kroz te utakmice vidjeli smo koje stvari funkcionišu, šta treba ispravljati, na čemu treba raditi. Sigurno da ima još dosta prostora za napredak. Kažem, imali smo nekih možda malih problema gde pojedini igrači su bili povređeni pa su morali da rade po nekom posebnom programu, tako da će oni morati u hodu, u toku prvenstva da dižu svoju fizičku spremu. Međutim, kostur ekipe je odradio od prvog dana do poslednjeg sve maksimalno. Tako da iz tog razloga imamo
imamo tu neku pozitivnu energiju i ovaj, sa pravom, kažem, imamo taj neki optimizam da sačekamo početak rokova. Da, izmena je bilo. Stari ljudi, oni provereni su ostali, došle su nove ekipe, malo i uvoze, malo smo i uvezli. Pa da, ali generalno Užice je onako specifična sredina, još i kao igra dok sam bio ovdje i dan danas sam u kontaktu sa tim nekim igračima koji su igrali ovdje. Ovaj Užice je onako baš lepo da prihvati te igrače sa strane, tako da i dan danas, kažem, kad se čujemo, ono, uvek se sećaju ti nekih lepih vremena, tako da to je ostalo i dan danas ovdje u klubu. Užička Sloboda stvarno je jedan veliki klub, momci ovdje već koji su 2-3 godine drže tu atmosferu na visokom nivou. Mislim, ja sa strane kao trener to koji to vidim da to sve funkcioniše kako treba, možda Pero direktno iz slačionice ima bolje informacije, ali kažem, stvarno je sve u najboljem redu i ovaj, jedva čekamo da dođe ta nedelja. Jel tako? Pa svi se radujemo, moramo da priznamo, jel tako? Petre, negdje, evo, trener vam je rekao, vi to najbolje vidite, pošto ste onako i da porodica u svakom slučaju. Nema tu antagonizme, nema one podjele, ja sam već u Slobodi toliko vremena, ti si dođoš. Jel kompaktna ekipa jedna? To je negdje veoma bitno, što se tiče svakog kluba, ne samo Slobode. Pa, kako bih rekao, što ovaj, Fićo kaže, ja sam dole u slačionici, ovaj, da, dosta je bolje ova polusezona i prva polusezona je bila okej, korektni momci, a možda jednostavno nisu se snašli, znači dešava se da dođe igrač da ovaj, ne odgovara mu ekipa ili klub, to je sasvim normalno, tako da... Što se tiče ovih novih momaka, stvarno su dobro uklopili. Mislim da će biti dosta od pomoći u drugu polusezonu i da će ovaj, osvetlati obraz ovaj, kluba i svoj. Naravno, šta bi ja još poručio svojim momcima, danas ova druga polusezona čeka više odgovornosti i hrabrosti. Znači, nemamo više priliku za neko razigravanje, za opuštenu varijantu, jer nam je svaka utakmica bitna, svaki bod nam je bitan, tako da ova druga polusezona treba dosta odgovornosti i čvrstine, i tako da momci su svjesni toga i samo tako treba da razmišljamo. Da nam u nedjelju 5 sati počinje prva finalna utakmica sve do kraja. I nastavljamo, da. Nešto ćemo pratiti, sigurno sam od svega toga i prikazati na televiziji. Izvolite, Filip, ja bih sad dodao samo, pošto pričamo non stop o toj nedelji, ovaj, mislim, radi se o konkurentu koji dolazi nam kao protivnik ovaj, u borbi za opstanak ekipa Mladosti iz Gata. Ovako je izuzetno kvalitetna ekipa i oni su se dosta pojačali, čak onako nekim sportskim krugovima kada pričamo, oni imaju mnogo visoke ambicije da ostanu ove godine u ligi, da sledeći čak napadnu super ligu, onako financijski dosta stabilan klub. Ovaj, međutim, i ono, normalno okrenuti smo sebi, ali samo hoću napomenem da ta nedelja utakmica jeste izuzetno bitna, međutim, ima još mnogo da se igra, tako da ni ova utakmica neće ništa rešiti. Ono što je mnogo bitno za nas je da u kontinuitetu moramo da pružamo, znači, dobre partije, rezultate ukoliko želimo da ostanemo u ragu takmičenja. Da, ali znači bi ta pobjednička? Pa sigurno da bi značila na psihološkom planu, znači, gdje bi nam bio možda još jači vetar u leđa i gdje bi direktno konkurenta ostavili još iza nas. Da, svaki dobar početak je pola posla, tako, ako bude u nedjelju išlo sve kako treba, onda će to biti još bolji vetar sigurno, u leđu, sigurno sam, da. Negdje ste rekli, nema više vremena za razigravanje, da negdje planiramo, ajmo da krenemo, hajmo baš za početak ovo. Sad je pravo vreme, zašto i vi jednostavno koji Mladosti, tako ne biste išli ka Superligi, jesu to neka, je to strategije, su to ambicije, je to moguće u skorije vreme? Evo, ne znam, ko ingerentan, svako na svoj način može da odgovori. Ja ću sad, pošto sam rekao to za odgovornost i da nemam pravo, pa i u ovim momentima i u ovu polusezona što nas očekuje, ovaj, tu će dosta i da se vidi da ovi mladi igrači, jer tad postaješ igrač kad si pod pritiskom i ovaj, može dosta da im znači ovaj, za buduću njihovu karijeru. Tako da... mislim da oni više ovaj, nemaju prostora da sad, što kažem, da razigravamo jeli, za inostranstvo i za Superligu. Mislim da je sad bitno je samo da budemo svi jedno i da samo živimo za rezultat i da pobedimo. Znači, uopšte ne treba da se opterećuju ko dolazi. Ja sam uvek tako gledao. Znači, mene protivnik baš respektujem, to i neka poštujem, ali uopšte se ne opterećujem sa njim, nego već treba da gledamo u naše dvorište i mi. Jer mi kad smo spremni,
onda tu nema protivnika. Znači, tu je zagarantovan rezultat, tako da moraju to da, da razmišljaju tako. Za ovo buduće. Koliko vi, Filipe, verujete u njih? Koliko sada, evo, posle treninga, posle priprema, posle Bečića, Budve i tako dalje, negde koliko ste sada videli, je to jedna zrelija sad ekipa nego, recimo, u prethodnoj sezoni? Pa dobro, jeste sigurno. Mislim, ja generalno kao sportista uvek imam neke najviše moguće ambicije i, da kažem, uvek sam i generalno pun samopouzdanja i tako i trudimo se to je da prenesemo na ekipu. Ono što je razlika u odnosu na prošlu polusezonu, a što se videlo i na treningu i ovim kontrolnim utakmicama, je činjenica da smo dosta opasni u napadu, gde nam je bio to problem prošle polusezone. Pa da, postavljamo samo 11 pogodaka i nije samo problem što smo postavili 11 pogodaka, nego smo teško dolazili u te neke situacije da zapretimo protivniku, što sad evo na treninzima, kažem, i tim kontrolnim utakmicama se dešavalo da dosta pravimo šansi, da dosta to, kažem, fudbalski pismenije i onda to je neka razlika gdje vidimo da ima napretka sigurno. Sad opet drugačije su, drugo je nešto treninzi, prijateljske utakmice, a kad krene nedelja, znači to prvenstvene utakmice su sasvim nešto drugo, tako da to prvo kolo dosta je specifično jer sve ekipe izlaze iz pripremnog perioda, vidjet ćemo ko će spremni dočekati. Da, ali dobro, u svakom slučaju negdje je bitno samopouzdanje, kao što ste rekli, pa, kako igrača. Pa to je sigurno, to prenosimo na igrače konstantno, znači mi stalno pričamo da moraju da veruju u sebe, jednostavno da bi postizali visoke rezultate, vi mora verujete u sebe, znači to pogotovo vrhunski sportisti to znaju, a i kažem, generalno ko se bavi sportom to mora da ima u sebi. Tako da ovi momci stvarno to imaju u sebi sad sa ovim pojačanjima koji su došli, dovoljno i 2-3 kvalitetna igrača da dođu u jednu grupu, mogu da pokrenu, da kažem, lavinu neke pozitivne. Tako da ima kvaliteta, to je najbitnije. Na nama je da radimo, da budemo uporni i ono što možemo da obećamo je da ćemo dati sigurno sve od sebe i da ćemo izvući maksimum od igrača. Koliko je promjene bilo? Koliko je došlo novih igrača? Pa, došlo je, mislim, 10 igrača novih. Sa Gomanom otišlo je isto tako negde 7 i još nekih naših 4 igrača koji su otišli na neke pozajmice u principu, ali mislim da smo odradili dobar posao što se tiče prelaznog roka. Postoji još neka varijanta možda za jednog veznog igrača koji iz inostranstva dolazi, jer sad će već kraj prelaznog roka, tako da možda još nije za nas završen prelazni rok. Što se tiče zdravstvene situacije, sve je pod kontrolom, je tako, s obzirom da su u vremenu nekog gripa, korone, već 4 virusa? Pa bilo je tu, kažem, malo problema na početku, jedno 4-5 igrača su radili po nekom posebnom programu, bilo je tu nekih sitnih povreda, ali dovoljno da te poremeti i da te izbaci iz ritma treninga. Kažem, oni će morati postepeno i kroz prvenstvo da ulaze u tu neku fizičku spremu, a ono što je pozitivno da sad, evo, pred početka prvenstva svi ti igrači su zdravi, tako da u nekom budućem periodu ćemo moći da računamo njih. Da. Evo, ovo što je vaš trener rekao, zapravo vas u tom trenutku ne interesuje da li je neko spreman, da li je imao bolje pripreme, je li tako? Negde to vrlo često mogu da budu blokade kada kažemo, jao, dolazi nam neko jaki. U tom momentu morate da ne razmišljate o tome zapravo. Znate, svako ima neka svoja moranja, ali najbitnije ne razmišljate o protivniku, već onako o vašem timu. Pa da, uvek dođe najgore kad igrač, sad pričam, ja sam već i u godinama gde završam karijeru, ja to drugačije gledam od mladih igrača, kod nas ima dosta mladih igrača i ja samo dajem neke savete gde ne treba da ih opterećuje ko dolazi, da li je spreman, nego on treba 100% da bude spreman i da veruje samo u to da da maksimum i samo tako tim razmišljanjem može da dođe do rezultata, jer ti ako uđeš psihološki da je on jači od tebe, da je spremniji, automatski sam sebi nabijaš presiju i onda ne možeš ni da pokažeš ono što treba, što se očekuje od tebe. Tako da bi poručio svojim kolegama da oni su se lepo spremili, što kaže Filip Kostur tima, baš su trenirali momci dobro i verujem da će dati sve od sebe i samo ne treba da se opterećuju neko moranje. Samo treba moranje da se da 100% i da ne respektuješ protivnika i to je to. Da, to je kada kažemo kondicija, pripreme i tako dalje, neke prijateljske utakmice, koliko evo tu negde psihologija,
kao jedna ozbiljna nauka, koliko je bitna. Vi morate negdje da budete poznavalac i toga, jer svako od nas je kao individua različit, tako da pretpostavljam da imate i različit pristup prema svakom od ovih momaka. Pa dobro, normalno to je, pogotovo u današnjem, kažem, savremenom fudbalu, ovaj sve više u inostranstvu se psiholozi uključuju u rad sa ekipama, tako da je to neka normalna stvar, a i jednostavno vi u ekipi imate 25-27 igrača, svako od njih je ovaj lično za sebe, tako da ne možete svakom da priđete normalno sa istim pristupom i na isti način, znači to je sad već umeće i trenera, kako hendlovati, kako, znači, kome prići, kako razgovarati sa nekim, da li nekog treba kritikovati, da li ga treba podići. Znači, to su sve neke, kažem, finese trenera koje koristi u svom, to je jedan od alata, da kažem, eto, trenera koje koristi u svom radu. A ovo što pričamo o samom protivniku, mi generalno bavimo se protivnikom iz razloga da bi me to približili našim igračima, šta može da ih očekuje, ali nikako se ne opterećujemo njima, nego jednostavno pokušamo da neki naš stil igre, šta mi želimo da radimo, na to se fokusiramo i o tome pričamo gotovo cele nedelje. Evo negdje, svi zajedno, u stvari treba, tu je najbitnije negdje odgovornost, disciplina, je li tako, bez tog problema, autoriteta, tako da ste vi na kraju ispadne jedna zdrava porodica, je li tako? Tako da je to negdje najbitnije u timu, tu nije mali broj ljudi, tu nije mala ekipa, znate, ono 5-6 ljudi se nekako i dogovore, u svemu tome je imperativ biti disciplinovan. Pa to je osnov svega, bez discipline ništa ne možem, tako da to je osnov svega da bi jedna celina funkcionisala. Svako zna svoj zadatak normalno u timu i znači što se tiče tih nekih stvari tu nema improvizacije, tu zna se ko šta striktno radi i to mora se poštovati. Možete, budete autoritet, jel tako, prema godinama, jel tako, prema iskustvu, negdje koliko je bitno da mladi ljudi hoće da traže savjet, da vas pitaju za savjet, koliko je to negdje bitno podržati jednog mladog momka od 18-19 godina? Pa da, današnje vremena su drugačije što se tiče, ja se maksimalno trudim da kroz priču i da im pričam, tako da su oni u nekoj normalnoj fazi, gde nekad ne poslušaju, ali na kraju ja se borim da im objasnim neke stvari i mislim da su momci ovi što su kod nas baš korektni, tako da nemaju problema, znači uče, dosta su se popravili dve godine od kada sam ja u klubu, sada ne imenujem neke igrače, stvarno se vidi napredak njihov, isto je Fića što smo pričali za mamu Starču. Je ovo treća sezona, Petre? Pa druga, od kada smo ušli u ligu, da, druga, tako da vidi se napredak tih naših mladih igrača i tako da oni imaju još da uče i tako, znači samo stepenik po stepenik. Što se tiče mene, ja sam i maksimalno pokazao neke stvari i tako i trudim se da budemo isto, znači ne da me nešto gledaju sad, ne, ja sam isto igrač. Pero, izvim što je prekijan što se tiče te, znači stvarno radne etike i profesionalizma pravi primjer za mlađe igrače. Da, Petar je pravi primjer, da. Kako treba da se ponaša jedan čovjek u 41. godini, znači i dalje na nivou, znači njihovom, u smislu čak i više, da je to pravi primjer kako treba da se ponaša i na koga ime da se ugledaju. Da, tu malo i treba zrelosti, znate, svakako, je li tako? Negdje tu deca i odrastu, mladi ljudi dođu u klub i treba im... Drago mi je što nema antagonizma, evo, da oni ne kažu, evo, Petar je vis, pred, brz, ima dobru kondiciju u 40. godinama, tu je negdje bito da si budu... U suštini, glavne, brzo oni su pametni svi momci i ako žele se bave ovim futbolom, brzo oni se vrate i upiju šta treba. Znači, najvažnije, što zna Arsen, samo radna etika, da su radni i poslušni, sve će doći i na svoje i tu nema da brinu što se tiče toga. Ja sam tu maksimalno da im pomognem, ali neću ni ja večno biti tu i tako da... A volio li bi da ostane još? Pa dosta više, ja mislim. Mora oboriti neki rekord. Da, neki rekord mora da se... Evo, iskreno mogu da kažem šta bi želeo od srca u polusezoni pred navijačima i pred upravom i pred trenerima da ostvarim ovaj željeni cilj, ostanak u ovom saveznom rangu i to je za mene trenutno najveći uspeh. Znači, uvek je treba imati neki motiv i cilj za mene ove polusezone, taj cilj, znači samo da sloboda ostane u saveznom rangu. To će mi biti baš ovako drago i od srca.
gde smo duži navijačima i to je to. Da, i gradu i navijačima. Naravno, naravno. Bila je negde skupština, ili tako, posle toga da se onako malo više energije ima u klubu i sve ostalo? Pa, očigledno da je bolja situacija, kažem, u prvom delu prvenstva. Mislim, da ne ulazim sad u rukovodjenje kluba, bilo je finansijskih problema i iz tog razloga, da kažem, i bio skromni roster sada već sa pojačanjima gde ima i većih ulaganja, odmah dolazi do kvaliteta, tako da to vuče jedno za drugim, tako da evo, svim nekim zajedničkim silama, energijom smo došli dotle da kažem, imamo optimizma za početak prvenstva i verujemo u neku bolju slobodu u ovom prolećnom delu. Da, sigurno sam da svi tako žele, s obzirom onako lokal patriote smo svi, jel tako, pa nam je sloboda, sve na svetu je, ima i dobru tradiciju. Verujete li da može sve da se postigne? Sigurno sam da ne bi ulazio u ove projekte, apsolutno da ne verujete da sloboda to ne može da iznese. Pa dobro, sigurno da verujemo, kažem, ne bi se ni bavili ovim poslom da ne verujemo to, jer fudbal je milion puta pokazao da nekad na utakmicama ni bolji ni ne pobeđuje. Da. Tako da, mnogo čudna igra, kažem, bitno je, ono, mi se uzdamo u kvalitetan rad, u znoj koji lijemo tokom treninga, znači na utakmicama bitno da dajemo maksimum, ono što je najbitnije, što sam malo pre rekao, da u kontinuitetu pružamo dobre partije, rezultate i na taj način jedno možemo da ostanemo ovo na takmičenju. Koliko znači publika u ovom trenutku? Oni su dobri prijatelji uvek. Pa, što se tiče publike, ona je broj jedan i mnogo znači. To je 12 igrač, kako kažu. Znači, bez njih stvarno i nema smisla igrati ovaj fudbal i trenirati, tako da mislim da će mnogo biti bolje ove polusezone, jer će biti uzbudljivije i zanimljivije, tako da mislim da će i publika osetiti da nam treba podrška što se tiče i to je to. Ja bih iskoristio priliku da pozovem, kažem, sve ljubitelje sporta, da fudbala ovde u Užicu, da dođu u što većem broju nedelju u pet, da nas podrže, znači imaće priliku, u svakom slučaju mislim da će biti stvarno interesantna utakmica, jer se radi o dve ekipe, znači koji su konkurentni za opstanak u ligu, a i imaće priliku da vide i nova lica koje su, znači, došla ovde, tako da sigurno očekuje nas jedan zanimljiv meč. Da, ja sam sigurna da publika jedva čeka tu nedelju u 17 časova, evo negde iz nekih izvora, ljudi se pripremaju i to je jako lepo. Koliko u ovom trenutku, mi nećemo pričati o finansijama ovoga puta, to i nije tema, ali naravno da je bolje kad ima više novca u fudbalu, to se prosto odrazi negde na terenu, je li tako? Pa dobro, mislim, i vidite i u svetskom fudbalu to je stvarno otišlo možda čak i previše, znači van nekih normalnih granica, ali jednostavno danas oni klubovi koji su finansijski stabilni, koji imaju ta finansijska sredstva, lakše i dolaze do ciljeva i rezultata. Da, podrška grada, podrška navijača, podrška apsolutno tako predstavnika u klubu, ljudi koji se upravnog odbora i svih drugih, sve to puno utiče na jedan kvalitet jednog fudbalskog gradskog tima, je li tako? Pa dobro, jeste sigurno, i Užice i Sloboda po tome su i specifični, jer stvarno imaju, da kažem, neke grupu veću vernih navijača kroz decenije, nevezano i za rang takmičenja i za kvalitet ekipe, to je ona prava, istinska ljubav prema Slobodi, što kažemo lokal patriote, koja se prenosi s kolena na koleno. Sad na nama je ovde da malo privučemo i te možda mlađe generacije da zavole klub i ekipu, a to ćemo najbolje učiniti ako pružamo dobre i kvalitetne partije na terenu. Upravo to će biti idol mladima, je li tako? Oni uvek imaju svog idola u fudbalu i nadam se da će za decu to biti sjajna prilika da se bave sportom. Uopšte da se bave sportom, to je negde, zaista bi trebalo da bude, da se više posveti pažnje u školama sportu, da se angažuju, je li tako, i nastavnici fizičkog vaspitanja i tako dalje, da deca počinju, treniraju, mnogo je bolje da se malo udalje od ulice i to je negde prava stvar što se tiče budućih generacija. Pa dobro, sigurno, nevezano za fudbal, nego bilo kojim drugim sportom, jer živimo danas u malo drugačijem vremenu nego pre, gde dosta se živi brže i
jednostavno deci se odlači pažnja na milion načina od kompjutera, znači nekih drugih stvari, tako da sport je ono što pričao malo pre o disciplini, oblikujete i kod čoveka, pripremate za život, za neke kasnije tamo korake, tako da mislim tu nema promašaja i zato i roditelji generalno i hoće svoju decu da šalju na te sportove. Sad, kažem, promenila su se vremena, teško je držati pažnju detetu, ali kroz ovakve neke, kažem, situacije gdje možda dođe do da se zavoli neki klub, da se možda veže za neku ličnost iz tog kluba. Mislim, široka je generalno tema, jer i danas i igrači u nekim klubima mnogo često se menjaju, onda i to je problem, jer deca nemaju ni za koga da se vežu. Eto, evo ovdje u Slobodi, makar imamo taj primjer da imamo dosta igrača koji duže igraju ovdje, na primjer, evo, dosta ljudi ovdje u Užicu i deca znaju od Gajića, od Pera, Rada Glišovića, da ne nabrajam dalje, Cvetića, znači koji već igraju duže i sigurno da u neku ruku oni su i doli klincima. Da, to je neka vrsta socijalizacije, pošto u posljednje vrijeme nemamo taj vojni rok, pa onda pripadnost jednom klubu je veoma bitna, zato što negdje imamo odgovornost, tačnost, imamo neke dobre navike da se dolazi na treningu toliko i toliko sati, da nema kašnjenja. To je jako dobar oblik socijalizacije za mladi svet i tako da uvijek negdje preporučujemo i propagiramo sport kroz ovakve emisije. Ali tu je fudbalski klub Slobode, je li tako? I mlade neke nade koje će doći. Pa dobro, sigurno. Znači, sigurno, kažem, i mi kao i prvotimci, kao tu, znači, da kažem, na vrhu te neke piramide kluba, uvijek se trudimo da damo pravi primjer i budemo, kažem, to neko gledalo, eto, kako treba se ponaša neki sportista. Evo, ja sam vam uzela dosta vremena, nedjelja se bliži, petak, subota, u nedjelju se već gledamo svakako, želimo vam puno sreće i uspjeha, držimo fige, što bi rekli kolokvijalno. Ne znam da li sam nešto zaboravila da pitam, vi ćete me svakako ako treba nešto se doda, osim to dobro upoziva da onako ceo grad animiramo da dođe na stadion. Da, pa to bi bilo najbolje. To bi bilo najbolje, jel tako? Hvala vam još jedno i puno sreće, pa se vidimo u svakom slučaju. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Mi se vidimo ponovo sutra od 18 časova. Ostanite uz program Televizije 5. Prijetno večer.